Sami dušu rab tvojih upokoj, i nine i prisno i vo veki vekov amin. Edina čistaja i neporočnaja devo, Boga bez semene ročaja, molim spasti sja duši. Teško je danas stajati ovde pored ovakvog spomenika koji sam po sebi predstavlja gromnica 400 dečaka. Dečaka koje su bili davne 1915. godine zarobljeni kod Svetog Nauma od strane bugarskih zločinaca i agenture i dovedeni u ataru sela Oravne kod same crkve Atanasije i tu na svirepi način ovako zaklani. Ovaj spomenik treba da predstavlja mesto gde treba svi mi da se okupljamo i svi kao simbol pomirenja između naroda. Znači, bez razlike ko je tu bio kao pogibljen te godine, tu treba da dolaze i svi Srbi, svi Makedonci, svi Bugari, sve nacionalnosti, sve veroispovesti, jer ovaj spomenik ovde treba da predstavlja jedan spomenik pomirenja, mesto gde mi i ceo svet treba da dolaze i da se poklanjaju i da pamte ovakve zločine, da se nikad više u budućnosti ponavljaju. Na bilo kom delu ovog sveta. Stvarno je teško stajati ovde, a uzdržati se i da čovjek bude jak, da ne pusti ni jednu suzu kad je sam taj čin koji je tu, kad se zna da su na ovom mestu ukopana 400 dečaka. Jedan je preživeo te davne 1915. zahvaljujući jednog žitelja sela Velestovo, spasio ga sa svoj magarac, odveo ga, negovao ga je i poslao ga u Srbiji i nakon toga oni su se pobratimili i za celog života oni su se posećivali dok su bili živi. Da to bude primer kako mi treba svi zajedno da se poštujemo, da poštujemo naše različitosti, da poštujemo veroispovest. Ovde sa nama su i naši prijatelji Turci koji su i muslimani. Znači, bez razlike na ovaj spomenik i zahvaljujemo se u ovom trenutku. Ovaj spomenik, kao što sam rekao, treba da bude mesto okupljanja svih nacionalnosti i svih veroispovesti i da dolazimo ovde i da se sećamo njihovih života. Ovde nisu pobijeni odrasli ljudi, nevini. To je zločin i nikad ubijete, bez ružje. Ovde su ubijena deca. Sa 16, 17 i 18 godina. A bili su razoružani i predali nekoj oružje nekoj vojnoj jedinici. Čutali smo 70 godina. Obeležavamo Zebrljak. Obeležavamo vojnička groblja. A tek sada prvi put ovo obeležavamo. Neka nam oproste deca. Neka nam oproste. Odavde smo trebali da počnemo.